Pozdrav društvo, dobrodošli još jednom na kanal. Danas radim ovu prelepu Alficu GT i tu nema mnogo posla, samo ovaj zadnji branik treba da se ofarba. U suštini, dečko je već farbao ceo auto i odmah posle mjesec dana je imao ovu nezgodu, te ga je neko čuknuo od pozadi i ošetio me zadnji branik. Kao što vidite, ovdje napukao je git, sad samo moram da sastrožim da vidim koliko je oštećenje veliko, da li je pukao branik iza i da li moram da sastrožim sav ovaj git, da nabacim git za plastiku. Uglavnom mora da se uradi to kako treba, da bude kao što je ostatak auta. Znači, dečko je uložio dosta u auto i vidi se da voli, čuva i pazi. Tako da, ovo će biti brz poslić, nadam se da ću sve staviti u jednu epizodu i polako da krenemo da razmontiravamo zadnji branik, a vi se opustite i uživajte u nastavku. Sada sam upravo pogledao jedan tutorial kako skinuti branik, pošto sam poskidao sve vidljive šafove, ali branik nije htio da siđe. A onda sam video da u suštini ceo gepek mora da se rasturi, jer ovdje imaju tri šafa koje se skidaju sa unutrašnje strane. Samo Italijan zna da zaguzi ovako, nema šta. Ok, branik je skinut, sad možemo detaljno da ispitamo oštećenje, što se tu dešava, ali pre toga da razmontiramo komplet branik i pripremimo ga za rad. Da. Tako bi nekako trebalo da stoji.
nek se osuši. Pa ćemo dalje farbati. Ajmo na ultimu boju. E, idemo još da izduvamo još jedno branike, da pređemo sa jednom krpicom. I onda ćemo prvo da nabacimo ovdje ova mlijekica, da oparamo, onda ide blending additive i onda ušpecanje. Išta više, kada ruka to znamo. To je to, idemo. Jedna ruka lak, snimam pa posle moram da prekinem i vidimo se na kraju. Ja mislim da je to ispalo sasvim zadovoljavajuće. Što bi rekli, od koga je i mnogo je. Ali dobro je, dobro je, dobro, ima po koji trunčić. Biće malo poliranja, ništa strašno. Ali sve u svemu, super, zadovoljno.
pojavila se. I to bi bilo sve za ovu epizodu. Hvala ljudi što ste gledali još jedan moj video. Do sljedećeg puta. Vidimo se. Pozdrav.